Dragomir Đorđević, nije lako biti dete. Često jedeš, tvrdo spavaš, mnogo jurcaš, praviš štete, kad te grde odobravaš. Nije lako biti dete. Lepo žvači, peri ruke, beži dalje od tog srete. S tobom stalno neke muke, nije lako biti dete. Batinama kad se nadaš, u odbranu zovu tete, pred prutom se isprepadaš, nije lako biti dete. Ricinus pa vakcine, zabranjene cigarete, još si mali za to sine, nije lako biti dete. Na drveće sve se penješ, tajno voliš olje cvete, po teretom torbe stenješ, nije lako biti dete. Čim spaze da nisi mali, zrelošćom ti nekom prete, život jeste zgodan, ali nije lako biti dete.